procurelo u javnost, jedna od najaktuelnijih učesnica reality programa Elita, Milena Kočovenda, poznata kao miljenica mnogih opasnih momaka, u čemu i ona sama pričala nekoliko puta u javnosti kroz medijska istupanja. Sada Kačovenin prijatelj Igor Stojaković prvi put u javnosti govori o njoj. Opasna, šta sad znači opasna? Peva opasne u smislu, ima supruga bivšeg i dva sina, to su tri muškarca, pa si već opasan. Da poznaje neki svet poznaji, kako se kaže, nije brao maline, rekao i on pa dodao. Ja ne znam stvarno ko je taj svet, ali znam da je zna ceo grad i da se dobro kotira miljeu, da govore da je lav, nije lošem glasu, da je mogla da pozove sad neko da je pomogne, rekao je ono Mileni.